Godinama vas ubeđuju da vaš glas ništa ne vredi, da će sasvim sigurno sve ostati isto i da nema nikakvog smisla izaći na izbore. Sada ću vam pokazati prezentaciju najnovijeg istraživanja, a mi ih radimo skoro već 2 godine. Vidjet ćete kako Srbija danas zaista razmišlja i vidjet ćete da vaš glas zaista vredi. Na kraju krajeva, pogledajte ovo, odvojite 10 minuta vremena, pa sami donesite zaključak da li vredi izaći na izbor ili ne. U ovom trenutku je 3 miliona i 250.000 ljudi opredeljeno, odnosno rekli su za koga bi glasali kada bi izašli na izbore. Kada bi ostao ovaj broj, onda bi SNS imao 48%, odnosno 1 miliona i 560.000 birača. Lista Marinika Tepić, Ujedinjeni za pobedu Srbije, imala bi 27%, 880.000 birača. Preko cenzusa su još SPS sa 4,4%, koalicija Moramo 4,2%, Zavetnici 3,7%. Ispod cenzusa, ali jako blizu, su Demokratska stranka Srbije sa 2,9%, Suverenisti 2,5%, dole ispod su Dveri, Srpska radikalna stranka, Savez vojvođanskih Mađara i svi ostali. Realno, DSS i Suverenisti Saše Radulović imaju ozbiljne šanse da pređu cenzus i da uđu u parlament. Ono što je najvažnije, očekivana izlaznost na ovim izborima je 3 miliona i 800.000 birača. Naime, u Srbiji po biračkom spisku ima skoro 6,5 miliona ljudi, ali realno u Srbiji onih ljudi koji zaista danas žive u našoj zemlji i mogu da glasaju, taj broj između 5 i 5,3 miliona. Mi smo računali 5,2 miliona birača. Kada bi izašlo 3,8 miliona ljudi, SNS i SPS bi maksimalno mogli da dođu do 1 800 000 birača. Lista Marinika Tepić, Ujedinjeni za pobedu Srbije i koalicija Moramo zajedno bi imali 1 450 000 birača. Ostali glasovi bi otišli drugim opozicionim strankama. Već iz ovoga je jasno da u toj situaciji SNS i SPS ne bi imali 50% i ne bi mogli da opet formiraju vladu. Šta smo još primetili kroz ova istraživanja? Za vlast više glasaju žene nego muškarci. Za SNS glasa 85% građana Srbije koji imaju završenu osnovnu školu ili manje. Ono što je još važno, to je da u kategoriji starih od 65 godina, u ovom trenutku, odnos glasača SNS-a i liste Marinika Tepić Ujedinjeni za pobedu Srbije je čak 8:1. Tu se vrlo često poklapa i stručna sprema, odnosno obrazovanje, sa godinama. U Beogradu su ti brojevi bolji. U Beogradu je taj odnos otprilike 2:1, ako je taj jedan čine zajedno naša lista i lista koalicije Mora. Ono što je takođe važno da znate, da u kategoriji 30 do 50 godina ubedljivo najviše glasova ima lista Marinika Tepić Ujedinjeni za pobedu Srbije i za našu listu glasa više ljudi koji su danas zaposleni u odnosu na one koji primaju neku pomoć, penzioneri ili su jednostavno nezaposleni. Što se tiče izbora za predsednika Srbije, tu je u ovom trenutku opredeljenost još manja. Samo 3 miliona i 100.000 ljudi. Ponavljam, očekuje se 3 miliona i 800.000 birača. Kada bi samo ovi ljudi izašli na izbor, onda bi Aleksandar Vučić imao 56%, Zdravko Ponoš 28,5%, Milica Stamenkovski 4,5%, Miloš Jovanović 3,5%, Boško Obradović 2,5%, pojavljuje se i Biljana Stojković koja je kasnije od svih ušla u ovu priču sa 1%, svi ostali su 4%. Ono što je jako važno, ima neopredeljenih negde oko 700.000 ljudi. Kod tih ljudi jasno se pokazuje da na 10 birača samo jedan glasa za Aleksandra Vučića, a 8 do 9 glasa za Zdravka Ponoš. Možda jedan od tih 9 glasa za nekog drugog opozicionog kandidata. A odnos je 10:1. Ako ti ljudi izađu na izbor, mi sasvim sigurno imamo drugi krug, jer je maksimalni broj birača Aleksandra Vučića 1 850 000 u tom slučaju, a glasača Zdravka Ponoša u prvom krugu 1 400 000. Ono što takođe treba da znate, sva istraživanja pokazuju da od glasova ostalih kandidata između 65% i 90% zavisnosti od kandidata glasa za opozicionog kandidata u drugom krugu, a to je Zdravko Ponoš.
To znači da za Aleksandra Vučića je prvi krug, drugi krug. Ako se uđe u drugi krug, on te izbore ne može da dobije. Zato je pokušao da nađe drugog kandidata, da ne bude on taj, nije uspeo, morao je da kandiduje sebe. Predsjednički izbori su uvek najkomplikovaniji izbori. Kada je Koštunica pobedio Miloševića, malo ko je očekivao pobedu u prvom krugu. Kada je Tadić dobio Nikolića, malo ko je očekivao Tadić ima šanse. Kada je Nikolić dobio Tadića 2012. svi su očekivali da će sigurno pobediti Boris Tadić. 2017. na poslednjim predsjedničkim izborima Aleksandar Vučić je u situaciji gde nije bilo kontrole izbora, a mi ćemo sada sačuvati svaki glas, dobio 55%. Svi znamo da su ubacivali listiće, menjali zapisnike, ko zna šta su radili. Koliko je zaista dobio? 50,01 ili 47? To ne znamo. Ali znamo da je u toj situaciji, kada je bio na vrhuncu moći i popularnosti, jedva prešao 50%. Podsjetit ću vas na još jednu stvar. Od oktobra 2020. do danas, broj pozitivnih ocena Aleksandra Vučića je pao sa 54 na 44%. Broj negativnih porastao sa 27,5 na 38-39%. Sve to na telefonskom upitniku, da je pola mobilni telefon, pola fiksni telefon, u svakom slučaju više u korist vlasti. Ono što je suština svega. Ako izađe u Srbiji 3.800.000 ljudi, opozicija će na tim izborima pobediti, imat ćemo drugi krug. Se tiče Beograda, tu trenutno koalicija Moramo i naša koalicija Ujedinjeni za pobedu Beograda, profesor dr. Vladeta Janković, ima više glasova nego SNS i SPS zajedno. Ali opet je suština u tome da li će izaći 900.000 građana Beograda ili ne. Nadam se da ste izdržali da poslušate sve ovo što sam rekao. I pozivam vas da sami donesete zaključak da li vaš glas 3. aprila ima težinu ili nema. Ono što mi možemo da vam obećamo jeste da ćemo ovoga puta uz mrežu kontrolora i ljudi koji će pomagati svaki glas sačuvati. Svaki glas je važan. Pozivam vas da 3. aprila izađete na izbore. Naravno, pozivam vas da pre svega glasate za naše kandidate i naše liste, ali vas zaista najiskrenije pozivam da izađete i glasate za bilo koga za koga verujete da sa ovim ljudima i sadašnjeg režima nikad neće biti vlast. Vaš glas će vredeti, on će promeniti Srbiju, a mi vam garantujemo da ćemo sve ono što obećavamo u kampanji danas zaista realizovati. Da za 6 meseci nećete moći da prepoznate Srbiju, a da ćemo za 4 godine biti zemlja koju zaista možete da kažete da se dobro živi.